zadovoljstvo mi je što ispred grada Pirota danas možemo videti film koji prati sve aktivnosti i na taj način se opet podsjetiti šta se radilo u ovom periodu od 18 meseci. Nažalost, u ovom periodu je bila i korona, ali mi je drago što je Udruženje Ternipe uspelo da iznese ovaj jako zahtevan projekat i u vreme korone. Dakle, projekat je održiv bio i u ovo vreme. Htjela bih da kažem da je dobro što je grad Pirot pre izvesnog vremena doneo jedan dokument, to je lokalni akcioni plan za poboljšanje Roma. Kad smo doneli taj dokument, on je bio na papiru, tako da kažemo, ali posle toga su usledile niz aktivnosti. Jedna od aktivnosti koja je zacrtana u lokalnom akcionom planu su i ovakvi projekti, dakle mogućnost grada Pirota da aplicira na različite projekte Evropske unije, pa smo došli i do ovog projekta. Takođe je usledila dobra saradnja sa GIZ-om, sa Vladom Republike. Takođe imamo odlično saradnje sa različitim udruženjima koje se bave problemima Roma i poboljšanju položaja. Mogu da istaknem i zadovoljstvo radom mobilnog tima i operativnog plana koji grad već drugo godinu za redom radi sa SKGO. I na taj način se trudimo svake godine da poboljšamo položaj Roma. Ali ono što je dobro u ovom projektu je što se radi o poboljšanju, dakle o podršci pri učenju i radnom razvoju romske dece. Bitno je da počnemo od najmlađih i da im pružimo podršku. Ovaj projekat trajao je 18 meseci, ali ćemo se truditi da nastavimo, dakle, da bude održiv i u narednom periodu. Grad Pirot se trudi da poboljša položaj svih stanovnika, naravno, i da ne bude diskriminacije po bilo kom pitanju.